svoju ukusnu tortu. I moja mačka, ona se zove Kolačić. Danas je rođendan, a ja pravim zdravu voćnu tortu za nju. Pa imam jagode, imam borovnice i imam banane. Okej, hajde da počnemo. Stavit ćemo jagodu u sredinu. Okej. O ne, moja pizza! Moram da pokupim picu. Wow! Ovdje ima voća. Odlično miriše. Obožavam jagode. Uzet ću malo i pojesti. O da, super trening. O da. Wow, voće. Borovnice i banana. I torta. Jako sam gladan. A probat ću malo. Super su. Okej, uzela sam svoju ukusnu picu. Hajde da sednem na stolicu. O ne! Gdje su nestale moje borovnice i jagode? Ostali su samo banane. Strašno. Kako ću sada da dekorišem tortu? O ne, jako mi je žao zbog Salli. Pojela sam sve njene jagode. Čekaj, ona je pravila tortu za našu macu Kolačić. Danas je rođendan. O ne. Imam odličnu ideju da joj se odužim. Okej, imam sve potrebno. Idemo. Salli nije tu. Hajde da joj napravimo tortu iznenađenja. Hajde da uradimo. Imam mnogo kolačića ovde, jer pravim tortu za našu macu Kolačić. I imam ovde srećan rođendan znak. Okej, uradimo to. Stavit ćemo ovde kolačić. Okej, već izgleda cool. Bolje da završim tortu pre nego što Salli dođe. Okej, baš tu. Ovo ću da stavim ovdje. I posljednje slovo je N. Wow, ovo izgleda tako cool. Ovdje piše srećan rođendan sa malim jagodicama i kolačićima okolo. Kolačić i Salli će se oduševiti. Okej, Salli će obožavati ovu tortu i svidjet će joj se iznenađenje. Okej, hajde da dovedemo Salli i da iznenadimo sa ovom predivnom tortom. Okej. Zatvori oči, Salli. Ovo će biti pravo iznenađenje. Okej, spremna? 3, 2, 1. Otvori! Hvala ti, hvala mnogo! Nema na čemu, Salli. Tako je lijepo i kolačići će se svidjeti. Da, to je za njen rođendan. Da, zato što su ovo kolačići, a njeno ime je Kolačić. Da. Mjau, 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 mjau. Mjau, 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 mjau. Mjau, mjau, mjau. Srećan rođendan, Kolačiću. Čekaj, Salli, gdje je Kolačić nestao? Ona je u salonu, pravi frizuru za rođendan. Da, hoće uraditi i nokte. Da, Tima, hvala ti mnogo, obožavam ovu tortu. Nema na čemu, Salli. Okej, idemo. Okej. Nisam vas vidjela, drugari. Ćao, narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao, narode.